Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moj današnji gost je muzičar Zdenko Kolar i sa njim sam razgovarao o... Ja sam bio 82. na 3. u vojci i među ostalog baš to uvijek pominjem. Kad sam otišao u vojsku, to je bio jedan bend. Kad sam se vratio iz vojske, to je bio totalno drugi bend. To je već bilo kao... Svi su ono bili profesionalci, svi su bili ono kao... Nosevi, ne znam gde su bili. Nisu se ponašali onako kao što je ovaj... Ali pritom ja znam kako su se ponašali i ko su bili pre nego toga. U svakom slučaju to je trajalo neko vreme, ta čokolada je bila prelomna, jer tu je bilo, to je stvarno jedna od najprodanijih ploča, ako ne znate, svih vremena u SFRJ. Koliko, pola miliona je bilo? Ne znam, evo pojma. Ja nisam kintu vidio, niti mi je neko pravi uobičaj, sam ja bio u vojci tada i tako da je, dobro. Hteo bih se zahvaliti Munchmallowu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i hteo bih se zahvaliti svima koji me podržavaju preko Patreona i PayPala. Linkovi su u opisu. Uživajte. Zdenko, dobrodošli. Hvala mnogo što ste došli. Hvala na pozivu, zašto ne bih došao. Sad za početak počeo bih priču sa vašim albumom Idola. Pa Odbrana i posljednji dani prema kritici, ajde da kažemo, Jukeboxa ili kritičarima koji su radili tamo, je proglašen za najbolji jugoslovenski album 20. veka. A kada biste vi birali, da kažemo, neki album, van, ono, da kažemo, ne mora da bude jugoslovenski, nego i strani album, koji bi to bio? Ne mora da bude najbolji, ali vaš neki omiljeni, pošto nema nekog takmičenja umetnosti. Dobro, to je tačno bio neko takmičenje, ako je to takmičenje uopšte, ali pitani su nekih stotinak novinara, to je u jednu dva navrata, prvi Jukebox, pa posle još jedna bila anketa. I u obe ankete je Odbrana i posljednji dan izabran za najbolji album. Normalna stvar, nije on bio kod svakoga najbolji, čak je bilo i nekih tamo 9. i 10. mesta, ali u proseku, na kraju kad se sve to sabralo, bio je najbolji. A drugo mesto, Paket aranžman, gde su isto i dobro. Između ostalog, da. Pa ne znam da li me, to je očigledno neka sreća u životu da ti sviraš na dva najbolja albuma. Ali definitivno po meni ni jedan ni drugi... Po mom ukusu, normalna stvar, a ukusima se uvek i može i raspravljati. Ja recimo više volim grupu Time, recimo njihov album, ovaj prvi, pa onda volim Josipu Lisac. To je i svirački i sve. I dobro je što je Jugoton izbacio, odnosno Kroacija Rekord izbacuje reizdanja tih albuma koje su pročičeni i lepše zvuče na boljem vinilu. Tako da je to vredi imati u svojim kolekcijama. Mislim da je sad baš bilo 50 godina u jednoj mladosti. Da, Josip Lisac i izuzetan album i eto, to je izašlo iz ljubavi dvoje ljudi, tako da mora da bude iskreno, kako bih rekao. A recite mi, baš sam čitao o Odbrani i posljednjim danima kako je nastavio album i da je to trajalo baš dugo. I zanima me kako je trajalo to snimanje i koliko je to dugo bilo. Pa trajalo je 6 mjeseci skoro, ja ne znam tačno, ne mogu da se setim. Znam da smo mi ušli u studio relativno pripremljeni, ali pripremljeni za jedno možda 3-4 pesme. To smo znali šta ćemo, kako će i tako dalje. I onda smo krenuli da pravimo neke stvari na licu mesta. Sistem okolnosti tu se događalo svašta. Snimavali u nekom studiju 13, koji je bio solidan studio, ali se tu radila i, ne znam, i radijske drame i šta se tu sve nije snimalo. Ali taj studio 13 imao je onu takozvanu glue sobu sa onim potpuno akustički obrađenom. I kao to nam vladi
Vladi, sećam se, to je super, tu ćemo da snimamo za gitare, da nema nikakvih feedbackova, nikakve jeke i tako da. To u principu, danas je to smešno o tome pričati, danas ni standardi baš dozvoljavaju da ti imaš taj prostor. Ali eto, u ono vreme je to bilo drugačije i onda smo tako prčkali, onda smo sećam se, mi dođemo u studiju, snimamo odlično bubanje, ne znam, odlično bas, sve to zvuči vrlo kompaktno, vrlo dobro, dobar groove, sve. Dođemo sutra dan, da, ajde preslušamo šta smo snimali juče, ono, nema nike veze sa onim. Da li je tu neko podešavao nešto, te zvučnike, ne znam, smo neki veliki GBL-ovi koji imaju mogućnost nekog podešavanja od Black Phantom ili šta znam. Važno da smo mi bili u onako dosta velikom šoku i onda smo, u suštini smo se učili da slušamo zvuk u tom studiju, to je trajalo jedno mjesec i po dva dana. Već smo mogli da snimimo ne jedan, nego dva albuma. U međuvremenu smo ono kao došli do nekih ideja da bi mogla neke pesme da ne budu ovakve, nego da budu ovakve. Pa smo pravili drugu verziju, pa treću verziju. Pa na kraju smo mi napunili te, to je znači 24 kanala ona traka. Od toga ona jedan je sync, to je ono kao koji pazi na da se traka ne ubrzava i ne uspora. A 23 kanala su bili puni ko oko. Znači, mi smo na jednom kanalu, znači kad počne sviraš, ima, ne znam, bas, bubanj i tako dalje, ovi osnovni instrumenti koji se čuju kroz celu pesmu, to nije dirano. Ali tamo gde je ono kao neki back vokal koji speva samo u nekom delu ili neka gitara koja je ukras u nekom delu, oni su u suštini posle na drugom mjestu svira neki drugi instrument. Tako da je to bilo puno svega i svačega. I to je između ostalo kad smo mi krenuli u remikse, to je trebalo savladati. Danas je to lako. Da. Sa kompjuterima to vrlo jednostavno ide, ali kad se u ono vreme kad se radi. Što najveće što taj MCI stoj koji je bio u šestici u kojom se posle remiksovali to sve radili, on je imao neki kompjuter. Ali niko nije znao da radi s njim. Tako da u suštini ga nije bilo. I onda smo sve radili peške polako. Znači mislim da nas pet sedi za mikserom. Ne znam, ja sad sam bio skroz levo, mislim da tu su bili bubnjevi, znači ja tu jurim neke prostore, eventualno na timpanima, šetam neke timpane kad se pojave negde u pesprinji, neki doboš, pojačam neki efekat i tako dalje. Ne znam, neko drži vokale, neko drži gitare, neko drži klavijature, neko drži te razne efekte. I svi smo sedeli i svi smo nešto okretali, znači, neke panorame, znači, razne efekte dodavali i tako. Ja mislim da je u suštini živost tog albuma upravo u tome što smo mi non stop, nije to bilo ono kao podešeno, pa ide od tačke A do tačke B ovako, od tačke B do tačke C ovako, pa se ponovo vrati na početak. Ne, nego smo mi sve vreme tu nešto muvali. Tako da, mislim, i znanje ili neznanje, kako god hoćete to da nazovete, ali tako je to ispalo. I zato je čudno da je izabran za najbolji. Ali eto, to je bio, da kažemo, ne znam da li bio prvi konceptualni album, ali bio jedan od prvih. Pa dobro, ja to ne bih nazvao koncept, to je na kraju malo, ono kako se to kaže, priča. Da. Zašto bi bio? Mislim, ja ne vidim šta je tu konceptualno. Jedino što je prema delu Borislava Pekića kao naziv. Ni to isto nije toliko bitno. Jeste da. Kao uzeto kao naslov i interesantno da. Zašto je to da bilo to da. Da. In, recimo, taj roman je kao bio poznat i tako. Sve to nije, po meni nije bitno. Muzika je meni tu najvažnija i te pesme koje su stvarno izvanredne. Yes. E sad, neko može da se sviđa Rusija, a nekome se sviđa nemeska tema, nekome se sviđa Senke su drugačije, nekome se sviđa Kenozoik. A to su sve sjajne pesme. Znači, meni je recimo Moja si baš onako specifična pesma. Eto, između ostalog i ta pesma je totalno drugačija. Ali ona je nastala bukvalno u studiju i ona je ispala tako vrlo, znači, ljudi se kao čude. Kao, kako si osvirao ne bas? Ja kažem, pa možda ga nisam svirao u toj pesmi, to je sinti bas. Ono kao ta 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 ta. I to je duša, svirao sam ja tu nešto i neku bas gitaru preko toga, ali taj zvuk je koristili sa sintesajzera. I ima puno tih sintija i raznih vrednosti. Drugačiji je bio zvuk, zato kažem, interesantan je. Vidim, da. Interesantno je za analizu, trebali pesmu po pesmu, pa ja bih mogao da pričam o svakoj pona osoba. Ali možda i bolje da, da ljudi ne znaju. Jer i Vlada je rekao u jednom intervju za Moje si da kao Monesi on je zvao tu pesmu. I sad ljudi su se pitali da li je to nekoj transrodnoj osobi, da li je to pravoslavlje, da li je to... Pa upravo to, ali to je, mi smo imali te, ajde da kažem, šale. Znaš, i igre reči, koristili smo to dosta i u intervjuima i u samim pesmama imaš ti te dvosmislenih tih stvari. Da. Tako da je... To treba u suštini ostaviti slušaocu da samo odluči.
odnosno da misli kako Olmo hoće želi da misli šta je čuo. Znam da je Vlada hvalio u jednom intervju Mile Pile Tonac, da je bio izuzetan kao da, u toj pa bilo je bio genije. Genije, zato što na kraju se ispostavilo da on nije baš bio čovjek za takav posao. Mislim, on je bio muzičar pre svega dobar i tako dalje, dobar svirati. I on je izvanredan bio tehničar, kao Tonac, ali je on uglavnom radio one montaže, ali tu ono vreme se radila montaža sa onim jedna četvrtina inča trakama, pa je seko on otpod davo, pa ne znam, oseče malo duže ili kraće, pa mu padne pače, pa lepi, lepnije i tako. I mi smo kao hteli te neke efekte, to su Beatles imali svoje dobro, kao vraćanje, ono kao unazad, ono reverzibilno puštanje nekih efekata i tako dalje. I to kao treba nam je Mile zbog toga, pošto je on bio stvarno genije, to kad tako, tog čoveka kad gledaš da to radi, to da li neko ima bolje na svetu. On je bio stvarno šampion. Međutim, na kraju se mi smo to sve završili bez Mileta Pileta. Na kraju je neki čovjek koji se zvao Joca Visković, on je završio, on je bio taj koji nas je izvukao na kraju, jer su svi polako osipali smo se. Od početka tu je bio i Spira Mihajlović i Vevoda, i Baby Doll, dobro nešto su oni tamo svirali i pevali i bilo je toga, ali svi su oni tu dolazili na snimanje kao nešto da pravimo, tako da, ali nisu uspeli da nas isprate u tom nekom, u tom našem sistemu upravljanja pesama, da tako kažem, koji je stvarno dugo, dugo, dugo trajao. U krajnjem slučaju, mislim, nije, to je bilo i pre 40 godina, mnogi stvari se ja i ne sjećam, razumijem. Možda bi da ste me pitali pre. Sjećanje za ide bare. Jasno. Tako da je to stvarno, ali to da je dobar album, pa jest. S jedne strane, a s druge strane, pa možda i nije. Ali je bio drugačiji. To definitivno. I omoti, sve je tu bilo tako namješteno, malo ona ćirilica i ta slova koja su stavljena na ta koja smo, što znam da je Vlada išao u ovu Patrijaršiju da traži taj, da mu naprave taj oštampaju, pošto nisi imao taj font, nego su štampali na parče papira kao odbrani posljednji dani, visi dole ili već šta tamo još pišete tim slojima. I to je bilo parče papira, onda su ovi to fotografisali i tako se to tada ubacivalo. Ali, kažem, taj font nije imao niko. To je tek kasnije, ako smo prvi to uradili. Pa evo, pričali smo i pre podcasta koliko idoli nisu dugo postojali, eventualno 4-5 godina i to je to, mislim, bilo. I bilo je otprilike oko 5 albuma, koliko smo izračunali. Da, ako da, se računa da. EP, prvi pre... Pa jeste, to je vrlo jaka ploča u suštini, bez obzira malena, što... Da li ima 10 pesama ili 6 pesama, ja mislim da ima 6 jake pesama i to da. Je... Tu je sve, svaka pesma je tu bila kritična. A to je zanimljivo, ja sam to istraživao isto iz vaše biografije. Vi ste se upoznali sa Vladom 63. To je sad 60 godina kako ste se upoznali. A na albumu je pesma od Rolling Stonesa koja je iz 63. godine. Isto sa njihovog prvog, ja mislim, albuma. Da, hajde. A to je inače čak Berijeva pesma. Da. Pa viš, dobro si ti to... Povezao. Mislim, ja ti ne persiram, nego... Slovno. Jel u redu? Ne ljutiš se. Ne. Da, 63. Ja sam rođen iz Zemunac i trebalo je da krenem u osnovnu školu te godine. I dolazim sa matorcima, mojim nekom kamionu, neki nameštaj donosim i useljavamo se u toj zgradi. I to je 28. jul, vrućina neka. I kamion dolazi ispred zgrade i ja ovako iz kabine gledam neki klinac tamo stoji dole, neki. Crne, velike oke, ovako, znatiželjno gleda šta se događa ko se. A on je jadnik bio tu sam, nije bilo dece, svi bili na godišnjim odmorima, svi bili kod nekih baka, deka, gde se već ide u to doba godine, ili su bili na moru ili već gde. I kao čeka, društveno se pojavljujem tu ja. I onda, moj otac tam, srećam se, da neku, dve, tri banke neke, one, ajde kao idete tu prodavnice, kupite žvake i tako. To je isto jedan interesantna Vlada koji nije smeo da ode na ulicu uopšte jer je bio mali, on je tad bio 5,5 godina, 6, nije imao ni 6. Vi ste od njega stari oko 2 godine? Ja sam godinu i po dana, da. On je maj, ja sam oktobar. Ali ja sam 56, on je 8. Tako da smo kao odradili to sve, on, mislim, u suštini od prvog trenutka smo nekako se vezali, znaš. Vezali smo se i tako da to, eto, to je to.
I to je trajalo 50 godina. Pa sjajno i nekako sudbonosno. I za celu jugoslovensku scenu i za... Pa dobro, ne znam, ne znam. A recite mi, pre Idola vi ste imali i jedan bend sa Vladom, Zvukovi ulice su se zvali, tako? Zvuk ulice. Zvuk ulice je dosta dobar bend. On je čak napravio sad neki revival pre par godina, pa smo izbacili ta ekipa koja je tada svirala sa mnom i s Vladom. Vlada je trebao da bude deo te ekipe, ali nažalost nije. Nije se desilo to, napustio nas je pre toga, mogao da dođe da osvira neku gitaru i eto, nije. Tako smo napravili verzije tih nekih pesama koje smo svirali tada, 70 i to je 8, 77, 8, 9. Bili smo učesnici ove gitarijade u Zaječaru 78. Tamo smo izviždani. Ali ozbiljno, ozbiljno. Ali smo neko treće mesto, ne znam šta smo. Jednostavno smo bili neprilagođeni, znaš, mi smo bili Beograđani, nadobudni, mislim, nismo bili ni klinci, mislim, bilo nas je to, mi smo bili tu 20 i nešto godina. Ali stvar u tome što smo bili valjda proglašeni od štampe, od ne znam, tada oni časopis Zdravo, neki pisao kao to, oni su genije, oni su fenomenalni, imaju pesme. Mi smo stvarno stirali neki jazz rock, ne znam više kako se to, više glasno pevanje, to su bile neke harmonije, budi Bog s nama, to je tada i više nikad u životu nisam svirao. I bilo je okej, mislim, sve to bilo navežbano i sve to, ali smo bili totalno za tu publiku koja je tamo u Zaječaru očigledno bila na nekim drugim talasnim družinama, više su slušali neki, ne znam, heavy metal ili kako se to zove, kasnije heavy metal, to 78, to je već. Tako da je, nismo mogli da im kupimo pažnju, tako da su nas bukvalno izviždali, kao tajle, kao... Pa dobro, nosite se kući. Da. To je bila i neka nova vrsta muzike, kažem, novi talas je donosio. Pa dobro, nije to još novi talas bio, ali tu i tamo mi smo bili na tragovima toga. Da. Mi smo bili na tragovima toga i baš smo počeli da radimo u tom fazonu. I bilo je to dobri pesama, odlična. Ta jedna pesma Amelija koju peva Vlada, ona se nalazi, ona je posljedna, to je snimak iz 78. koja je posljedna na tom CD-u Zvuk ulice. Ima da se kupi u Jugotur, koga interesuje, neka ode, neka nađe na YouTube. I onda malo po malo i vi ste bili... Da, the band se taj raspao, jednostavno došlo, onda se desila jedna situacija, vrlo čudna. Vlada i ja smo se jedno par meseci nešto. Ne da se nismo viđali smo se mi stalno. Imali smo čak prostoriju dole u zgradi u kojoj živimo, mi smo komšije, znači u isto smo drugi ulaz. I jedan dan on kaže, komšu, ja ću siđen dole da nešto kao sviram. Dolaze mi Šaper i neki njegov drugar, neki, ne boj se, šta me pitaš, imaš ključ, uđi. I to se nalazi dole, pošto ustanuli smo i oni, ja smo ustanuli u prizemlju, a ovo je podrum, tako da se čuje. I jednom trenutku ja se spustim dole i vidim Šaper svira gitaru, Krle svira basa, Vlada sedi za bubnjevima. I nešto sviraju neki... Jednostavno neka rock pesma. I Vlada kaže, te ne mrzi da odeš po Božu. A Božo je treći komšija, Božo Jovanović, koji je prvi bubnjar Idola. On je isto stalo... Da vidi da li kuće, zovni ga, daj da probamo da vidimo kako ovo zvuči. Kako ovo zaista zvuči. I Božo... Ja nađem Božu, dovedem ga, spustimo se dole, ovaj sedem za bubnje, Vlada uzme gitaru, ja uzem bas i mi počnemo da sviramo tu pesmu. Ne mogu setiti koja je pesma u pitanju, da li je koja od tih prvih nekih. U svakom slučaju to je zvučno. Ovi su počeli da skaču i da pevaju, da se deru, što su u principu stalno i radili kasnije. I to je to. Tako su nastali Idoli. Odnosno, prvo su bili dečaci neki, odnosno, dečaci i bradunje, pošto sam ja nosio bradu i Bože nosio bradu, pa smo na kraju postali Idoli. Eto, meni je zanimljivo kad sam gledao te slike vas četvorice, ali međutim na nekim slikama pojavio se i peti čovjek. I sad meni je bilo pitanje ko je taj peti čovjek. To je taj Boža. I Boža je s nama svirao, tako je. Boža je s nama svirao sve do leta, koja je to godina, 80 i 81. da.
I onda smo kao krenuli da vežbamo za odbranu posljednjeg dana, odnosno za turneju zajedno sa firmom na letnji turnej, oni 5-6 koncerta svaki dan. To je jedno od meni najlepših letovanja u životu. Svaki dan bio u drugom mjestu, svaki dan u drugoj hotelskoj sobi, svaki dan prava turneja. Da. Tako da je to bilo onako, prošlo mi je ti 15-16 dana, nevjerovatno. I lepo je bilo, lepo, svuda posveta, odlična, izvanredna. I tu je Kokan počeo da svira s nama i on je na kraju ostao do kraja, do raspada benda. A interesantno je da ste vi u stvari bili prvi koji ste svirali u bašti Skrca i to ste bili predgrupa Vrućem vetru. Ne, pogrešio si, nije to. Aha. Znači, taj prvi koncert, vrući vetar je postojao, bre, i mi smo predgrupa, to je koncert bio unutra u sali. Aha. I to je bio u stvari prvi taj nastup, taj, kad smo mi bili predgrupa, ne samo i mi, nego i Orgazam i Šarlo. Svi smo svirali na tom koncertu kao predgrupa Vrućeg vetra. I to je bilo, kako da kažem, jedno nestvarno veče. Znači, tu se stvarno svašta događa. Pokojna Mira Mijatović, Mija Talas, kasnije pevačica, ona je bila onako crnka, uvučena u crnu kosu. Ona su bila sestra, ili tako? Jeste, bila sestra. Imala je sestru. Pokojne su obe, nažalost. Sećam se, Mira je imala korpu sa cvećem. Korpu, ne sa cvećem, nego sa bombonama i došla na ivicu boju, ovako je bacale bombone u publiku, to je bilo kao čudo. Mi smo svirali 3-4 pesme, ne znam koliko smo imali u to vrijeme. I to su bile ovacije. I mi, i Šarlo je zvučao izvanredno, i Orgazam je izvanredno, to je sve božanstveno. I sećam se tamo, ajde kao ja da čujem te momke iz Vrućeg vetra. I malo mi je bilo tužno, jer sam kad ušao u salu, vidim 4-5 ljudi samo gleda njih. Ono sve što, svi su došli sve da gledaju nas. To ti je ono propast kad pozoveš dobar bend za predgrupu, to nije uopšte dobro. Moraš uvijek neku sirotinju da pozoveš, neke jadnike koji ne mogu baš toliko da izazovu pažnju. I, znaš, nevjerovatno je što smo mi, recimo, tada to svirali sa njima, to je ne znam koji je datum bio, a već posle jedno, pa nepunih mjesec dana, mi sviramo pozdrav Beograda Zagrebu iz one čuvene kombinacije Zagrebe, Beograd, Beograd, Zagrebu. I mi sviramo kao glavni bend u ovom Kulušiću, a oni su Vruć vetar i predgrupa. Kako se brzo okreću stvari. A posle ste vi bili predgrupa Bijelom dugmetu? Da, to je bilo tu negde u tom periodu. Pa jesu, to je... Strašno brzo su se događale stvari. Mi smo imali, znači, taj SKC, pa posle toga smo imali jedan koncert u Zagrebu, Lapidari, jedan klub u njihovom gornjem gradu, jedan podrum onako interesantan. Treći koncert je bio taj Kulušić sa Vrućim vetrom, a četvrti naš koncert je bio predgrupa Dugmeta u Sarajevu, u toj velikoj Skenderiji. To je bio stvarno fascinantno vidjeti, pošto je bio puno koliko. Tu je tvirao i film i ne znam koliko još bendova. Mislim da je More čak iz Splita ili već ko, dakle su komila nekih bendova, to je bilo stvarno bilo ono jedan konglomerat jugoslovenskog rock and rolla, božanstvena veča. Tako da eto, i to smo preživali. Ali četvrti koncert, to je bukvalno sve bilo u roku tako, ne mjesec dana, nego valjda tako mjesec dana, ajde da ne preterujem. Vikend za vikendom su bile te svirke. A kako ste se vi privikavali na tu novo nastalu situaciju? Da sad odjednom znaju ljudi za vas, mislim... To ide samo od sebe, nema tu nešto s tom priku. Mislim, je bilo neka histerija ili... Ne, ma da, kakva histerija. Ono ko prepoznajete ženske napate, čupaju kao daj mi rukav, daj mi rukavicu, daj mi pače, kose, daj mi ovoga. Ne, nije toga bilo. Mislim, nije. Tu i tamo su, bilo je tih nekih
praćenja od strane nekog tog ženskog sveta, ono kao dolazili su kao da vide, ali tu živimo, znaš, ono, proveravaju i tako dalje. Ali to nije bilo ništa naporno i tako dalje. Nije kao Beatlesi... Pa ne, pa nisam, ni to nije, to je isto previzvikano. Ne kažem ja da nije, nema toga negde, ali nije to kao na zapadu. Naš show business je daleko od show businessa. Ja sam se uvijek pitao za Elvisa Preslija, budući da je on čovjek verovatno koji je prvi imao to iskustvo tako velike slave. Znači, on nije imao koga da pita kako da se nosi sa time. Jednostavno, on je bio prvi čovjek koji je bio toliko, da kažemo, sveta muzike, slavan. Tako da. Ne znam, nisam imao prilike da upoznam gospodina. A recite mi, film je isto izuzetan band, mislim, čak možda i podcenjen, ono, koliko se ne spominje, oni su isto iz tog, da kažemo, talasa. Pa smo tu imali, Charlo Acrobata se nažalost brzo raspao, ali ne znam ko je rekao, kaže, ne mogu tri jake individue u jednom bendu ono, da budu. Nije to, nije to razlog, nije to razlog, nego, pa dobro, možda bude i to jedan od razloga, ali nije to jedan. Ili trojice vođa, tako znači, da kažem. Ja mislim da je tu nešto totalno drugo u pitanju. Jednostavno, oni su dali sve od sebe što su teli, ovaj teo ovamo, ovaj teo ovamo. U krajnjem slučaju ti vidiš njihove karijere. Milana i s jedne strane i koja je s druge strane. Ali nije to, meni to nije bitno. Oni su mogli uvijek, da su hteli, mogli su dosta zajedno. Ivić se bio strašan bubnjar, oni mogu da sviraš šta hoćeš. Nije to ošte problem. Pa sad to da li, nažalost, ili nije, oni su posle stvorili odlične karijere, tako da pa dobro, nije, nažalost. Dobro, ne kažem, upravo to. Znači, mogli su, nisu, odlučili su tako, što se normalna stvar. Mislim, što čovjek se oženi, napravi, rodi sa ženom dvoje, troje dece, pa se na kraju raziđu, pa mislim, bože moj, šta, život teče dalje. Ali eto... Pa se ponovo oženi, to se tako, pa ponovo se razvede. A sa druge strane, Idoli nisu imali nešto puno nastupa ovako uživo u to vreme? Pa ne, da, nismo puno svirali, nismo puno, koliko smo mogli, ali i jesmo. Znaš, bilo je tu dosta, ali to je ono što ljudi imaju tu predrasudu tog show biznisa, misle ako si, znaš, ono kao... Dakle, ti ima na televiziji, ti imate svuda. Nije tačno, jednostavno, nema tu neke... Jednostavno ti je predodređeno to ti možda sviraš šta je petak, subota, nedelja je već problematična dan, recimo tamo po Hrvatskoj, Sloveniji, niko neće nedeljom da ide, jer sutra u dan idu ljudi na posao. Nije to. Oni su ljudi očigledno za to. To im je važnije. A s druge strane, nemaš ti toliko tih mesta, ne možeš ti da sviraš u tom Kulušiću jedan put mesečno, jedan put nedeljno, jedan put naš. Je li tu Azrovni čuveni koncert, četiri, dve pesme, koliko su reći? Pa dobro, to je taj prostor je bio inače poznat po tome da je odlično zvučenje unutra i ta ekipa koja je to organizovala tamo odlično to radila. To nije veliki prostor što je najveća stvar, što imam neku trasu gore koja je bila i tako, dobro. Ja znam da su mi Idoli odbrali poslednji dan i kad smo radili te promocije, mi smo svirali na jedno, po jedno, dva, sat i 40 minuta, recimo, traje koncert, sat i po, aj sa biserima, i na kraju se ispostavljaju da smo mi svirali po dva i po, skoro tri sata. I vraćali su nas natrag, mi su trebali da nam puste, kao, ajde. Pa se ponavljali onda pesme? Pa, hvala Bogu, šta je svira? Da. A dobro, a je li istina ono za priča za devojku mala da ste zvali Đuzu da pitate za reč? Jeste. Pa bili smo u studiju, to je ta režija 4 u radio Zagreba, ne znam, i radio televizije Zagreb. I nas je snimao taj Krsto Hegidušić, ne znam da li neko zna ko je čovjek, ali čovjek je genije. Muzičar odlično imao je svoje, pevao je, imao je svoje hitove. Između ostalog je tamo bio sa Pikom Stančićem u studiju, odličan tandem. Sve je to bilo božanstveno i sad devojko, ajmo devojko, da li ćemo li, nećemo li, ajde. I onda se Šaper seti da njegova mama zna gospođu
Stojljković ili Lazić, negde se znaju iz nekog i onda žena okrene, može da okrene, daj mi telefon i okrenu Đuzu i Đuzu, kako ide tekst. Po otku znam, decu, kad sam ja to peo, ma daj neki, nije bitno koji, važno da ste, ne je original. Znači, na kraju, ja mislim da se malo razlikaju od originalno, ali to je to. Da, da, da. I mi smo malo drugačije odsvirali, nije onaj kao originalno, je to neki swing, a mi sviramo neki, ono kao, šta je to neki? Nemam pojma, nije bitno. A recite mi, 85. je znači, došlo do, definitivno taj kraj Idola. Nisam pitao u stvari kako je ime zapravo dobio bend. Koje je smislio ime uopšte? Pa nemam pojma koje je smislio, ali znam gde je to odlučeno. To je bila kafana koja se zove Palilska kasina. Sada je tu neka kockarnica. Tako je Palilske pijace, ugao 27. marta i odnosno, ne, 27. marta, dobro sam rekao. Ugo 27. marta i Majora Ilića, to je ona tamo gde 65. Savija gore prema... Tu smo sedeli, to je interesantna kafana, zato što je bila, imali kao parter, a tamo da ima neku kao ogradu, pa to je bio kao neki, malo podignuto, kao to je neki odvojeni deo za, ne znam, VIP goste, otko znam, za ručkove, za večere. I danas smo sedeli onako nas, petorica i četvorica, ne znam koliko nas je bilo, da li je bio Boža tu ili... I kao većanje je bilo, da ćemo se znati ovako, ovako, na kraju kao Idoli. Ali sa oznakom vis, obavezno, to insistirali smo uvek na tome. Vokalno-instrumentalni sastav, to je bilo kao fora u... Nije fora, nego 60. godina, bilo se normalno da se tako zoveš. Jer bilo je glupo da se zoveš grupa, a još glupije kad neko kaže band i tako dalje. Mislim, meni je dan danas to glupo, ali dobro. A danas već je ušlo toliko u uši da ti ispade sve jedno. Tako da je spuno kao Idoli. Meni je bilo prepotentno zvučalo, međutim, na kraju je, što da ne? Da, da. Ako ti sam sebi ne smatraš Idolom, onda čemu onda cela priča? A onda je 85. je došao, da kažemo, taj raspad benda. E sad, postavlja se pitanje, da li je moglo tu još da se stvara? Pa moglo je. Ja sam bio, tu je došlo do nekog... Ja sam bio 82. na 3. u vojci i među ostalog, baš to uvijek pominjem, kad sam otišao u vojsku, to je bio jedan bend. Kad sam se vratio iz vojske, to je bio totalno drugi bend. To je već bilo kao... Svi su bili profesionalci, svi su bili kao... Nosevi, ne znam gde su bili. Nisu se ponašali onako kao što je ali pritom ja znam kako su se ponašali i ko su bili pre nego toga. U svakom slučaju to je trajalo neko vreme, ta čokolada je bila prelomna, jer tu je bilo, to je stvarno jedna od najprodanijih ploča, ako ne znate, svih vremena u SFRJ. Koliko, pola miliona je bilo? Ne znam. Evo pojma, ja nisam Kintu vidio, niti mi je neko pravi obično, jer sam ja bio u vojci tada i tako da je, dobro sam. Ali me dočekalo razočarenje kad sam se vratio, kao treba da krenem, pošto ja isvirao te pesme, ja sam i uvežbavao i otišao. Tako da je vlada rekao, znaš, kao Branko Isaković je tu odlično svirao i tako dalje, da on uzme neku Kintu čovjek od koncerata i tako da je, kao što nemam ništa protiv. A šta sam ja, jer sam ja ispao iz benda ili... Ne, kao ti će sviraš gitaru. Sam ja prčko tamo neku gitaru pozadi i tako da je sve to funkcionisalo. Znači nisam bio izbačen iz benda, ali sam sklonjen. I to je trajalo tako tih par nekih, ne znam koliko, 10-12 godina. Ali nisu ti koncerti bili su dobro posjećeni, ne kažem da nisu, tu i tamo smo mi svirali dobro, ali nije to bilo to. Nešto tu falilo, znači. U svakom slučaju, mislim, ja znam da je zapalo, recimo, jedan dobar klavijaturista, je dosta imala dobrih klavijatura na samoj ploči. Sjajni, da oni se to je svirao, ne znam ko je tamo svirao u studiju, pošto oni to snimali u Londonu. Falio je takav čovjek i u jednom trenutku smo čak radili jedan koncert u Pinki u Zemlju i tu je Ilke, Dragan Ilić iz Generacije 5, došao i svirao s nama taj koncert. I to je možda zazvučalo u Datsunsku, ali to je jedan koncert samo za tu priliku je on tu gostovo. Jednostavno nismo mogli te pesme da odsviramo da liče na ono što. I pa smo mi svirili u triju, bubanj, bas i gitara, nema tu neke velike priče. Kako to može da zvuči.
Sad ovo što se tiče ovih starih idolskih pesama, to je to, ali što se tiče tih nekih novih, to nije moglo. Onda među vremenu je došla ta ponuda za ti 6 dana juna, onda je tu bilo ja ću, neću, nećeš ti, ne znam, onda treba je Krleva da to da i da glumi i da komponuje za film i da kada je ispala Vlada, Vlada je to odradio sve onako pod filmom Idoli. Ali sve jedno, tu sam svirao i ja, i svirao i Branko Isaković, i bilo tu gomila nekih ljudi. Dobar je to album, solidan, sasvim solidan. I, ali to je bila ta Labudova pesma, to smo završili priču, jer jednostavno nisu više mogli da se gledaju u oči, što bi se reklo. Ali daleko od toga da je bio tu kraj vaše muzičke karijere, ne, da se pa, nastavili Vlade, sa zonom Vlade, B. Vlade je tu doživio jedan šok, jer on je mislio da je ceo bend ga napustio. Ja znam da sam ja doživio isto jedan šok, jer nije mi verovao šta se događa u celoj. Ja sam znao za priču i čekao sam da mu neko od njegovih takozvani bližih prijatelja, kao što su, nije bitno ko, da mu kaže takav je bio dogovor, međutim niko, oni su ti čutili ko ribe i na kraju ukapira da se tu nešto događa. Da ti neko nešto radi iza leđa i završi priču. Sve u svemu je to tako ispalo i kasnije smo se Vlada i ja našli u All Stars bendu i odnosno All Stars jeste, kad je radio u stvari ne. Ne Vladino organizacije. Radio je ono, taj solo album, Danje život, ta peša Šandorova, da sam ja isto svirao nešto. Nisam svirao na sami ploči, ali sam svirao koncerte. Šandorov, Đorđe Petrović je svirao drugu klavijaturu, mali Marko Biljojević svirao bubanj i tako. To je... Iz EKV-a ili? Da, taj Marko. Taj Marko je... To je taj Marko, takozvani mazut, kako ga je Vlada zvao, pošto mu je otac nafta. Njegov otac je svirao bubanj isto u džez orkestru na televizije Beograda i studirao je geologiju i između ostalog se bavio tim naftnim derivatima. Pa su ga prizvali nafta, a pošto je naftni derivat, jedan od naftnih derivata je mazut, mi smo malog Marka zvali mazut. A mali je ostao mali, zato što je tako nisak rasta, ali odličan bubnjar. A recite mi, onda ste vi i Vlada, da kažem, ostali u muzici, dok su druga dvojica još neko vreme bili kao u muzici. Bili su, oni su imali, između ostalog, taj jedan album. Dobro, Dobrovino pevačko. Ne, to je mnogo, mnogo kasnije. Mnogo, mnogo kasnije. Imali su oni još jedan album za Jugoton izad, ne znam kako se zvala ta neka. Oni su imali taj jedan album, Šaper i Krstić, sam ne mogu da se sjeti kako se zove album. Nije nešto, nekog poštara su imali, znam, kao singles koji je skinut sa toga. Pevanje, o poštar koji donosi neke vesti, pismo, ne mogu tačno da se sjeti, pokušavam da mi proradi, ali davno je to bilo. Tako da su oni tu prestali da se bave, napravimo, ali nisu, bavili su se. Šaper je među vremenom završio akademiju VDU i između trebalo je kao da se počne da se bavi nekim filmskim, televizijskim ili nečim radom. Međutim, koliko ja znam, otišao je u advertising, bavi se reklamama i sad koliko je sad u tome bio uspešan, ne to neko drugi da kaže, a ovaj mu se tu preključio, pa vidim da je on neke nagrade dobijao za ne znam kakve latinske, televizijske reklame, neke ideje. Što je sasvim okej. Okay. Pretpostavljam da se dugo s njim niste videli, ja sa Šaperom... Video sam se sad pre par meseci, kada je bilo baš 40 godina tog odmrli poslednjih dana, videli smo se u Šestici, je dole organizovan neki miting, neka priča i tako dalje, ali mislim nismo... Sa Šaperom se ja i pozdravim, sa Nebojšom ne. Jer sam ne vidim šta čovjekom je da pričam. On nije mene 30 kusur godina, ne zna za mene, zašto bi ja znao za njega. Ne, to su totalno dva različita puta, mislim. Pa da. Ali meni se mnogo više sviđa vaš put, eto. Pa dobro, ja nemam ništa protiv. Slobodno nastavi ako misliš da postaje lepo i dobro. Nego, teo sam da kažem, kad je bila odbrana i poslednji dan, Vlada je rekao,
Toncu da ubaci zvuk tramvaja kod Rusije. A da, da li je to rekao vlada ili neko drugi između ostalog. A, možda si vidio. Da, nije to toliko važno. Ali trava je čudo. Znaš, trava je... Ja kad sam bio mali, ja sam, kažem, bio Zemunac i znam da su me moji... dođemo, ne znam, to je bila neka trola, čini mi se, 14-15, nešto, pa siđeš kod, na mostu u Brankovi, pa se spustiš dole i onda sedneš na dvojku. A dvojka nema zadnju stanicu, znaš, da stalo ide u krug. Znači, ja nisam, ja se upatim ko, znaš, ono, mače kad treba da ga gurneš u vodu, u kadu, tako sam se ja držao. Nisam te, hoću da se vozi u tramvaju. I tako da sam, ja sam voleo tramvaja, ne znam zašto ta šinska vozila, to mi je bilo interesantno. I na kraju sam sebi, po raspadu idola, sebi dao ono kao, bio neki konkurs za vozače tramvaja i ja, jer mogu jako što možete. I položim i radio sam nekoliko godina i tako. Skoro 10? 9. 8 i nešto. Ali to se, to ljudi vjerojatno i ne znaju da se tu menjaju linije, znači ne vozi tramvaj. Nemoj da ulaziš, da zbunjujem ljude sada da objašnjam bolje, nemojte razmišljati o tom. Nemojte razmišljati, ali je definitivno, da, vozio sam sve linije, nema tu šta. Da. Sve tipove, ja sam polagao na 6 tipova tramvaja. Da. Šta da? Znaš ti neki tip tramvaja da kažeš koji je, ne znaš, pa ne. Užasno. Mislim, zato što je, mislim, to je bila 90 i koja je to? Ne, 87, 8, kad sam ja to radio. I kad sam polagao te ispite i tada je bio taj sistem, znaš, kao između ostalo da te naprave. Onda tu, pošto tramvaj nije normalno prevozno sredstvo. Mislim, jeste prevozno sredstvo za putnike i ulazi u zakon i tako dalje. Ali ne registruje se kao vozilo. Znaš, nema on registarsku oznaku pa ide na neki tehnički pregled. Ne, to je sve interno. Znači, sve u ovome, kako se preduzeću, napiše tamo neki pravilnik kako se to upotreba, to je to. I ti mora da se držiš toga. Mora. Znaš, ali je definitivno, znaš, ono uvijek izmišljaju to. Znaš, mislim, ja sam gomilo ljudi tamo upoznao i inženjera i direktora i, mislim, znam. I dan, ja sam završio, otišao sam u penziju, a završio sam, radio sam u sekretarijatu za javni prevoz. Jedno 10 godina, tako da sam ja upoznao gomilo tu nekih vrlo važnih ljudi. Ja znam, recimo, generalnog direktora GSB Šarca. Jedan divan čovjek, razumiješ. Dobar je zbog toga što sam, kad sam ga okrenuo telefonom, kaže, Zoki, mogu da dobijem jedan tramvaj tamo u krugu, samo da snikam neki spot. Tako, može, nema problema. Eto, ovog puta mu se zahvaljujem ako bude iko gleda. Zoki, hvala ti. U svakom slučaju, to su godine koje sam ja, s jedne strane, lepo proveo, neću da kažem, upoznao sam neke totalno druge ljude, ti kolege, vozači, tako, to su, to je neka drugačije razmišljaju, drugačije. Mada je tamo i bilo i, ja imao sam jednog stomatologa koji, recimo, radio, vozio čovjek, nije mogu da dobije posao kao stomatolog, i šta će dođe da vozi. Imao sam jednog filozofa fakulteta završio, imao sam ne znam koga, nekih raznih učitelja, profesora, ba nevjerovatno. Dakle, znaš, ljudi nemaju posla, daj šta daš, zaradiš neki dinar. Ja sam isto to radio iz prostog razloga da ne bih se, rekao, to pominjao, ne znam, često. Pošto sam bio pušač i kao da se ne bih grebao od mame i tate za cigarete, daj mama, hajde da uzem neki dinar svoje, da imam svoj džep. Mislim, to je legitimno sve potpuno. Posao je težak, nezgodan, ja znam da sam ono, prve 2-3 godine je bilo baš onako, dok nisam ukapirao šta sam to, svašta sam sanjao noću, budio se u bunu, ne znaš, ne možeš da shvatiš kako izgleda šinsko vozilo koje ne možeš da zaustaviš kao bilo koje vozilo na gumama, a ti ideš recimo bulevarom, tada je bulevar revolucije, ili kako se, bulevar revolucije se tada zvao. Ideš gore prema Đermu, prema Cvetku, oni što prodaju pored ti automobili, pune tezge, tamo su svi, to je bio tržni centar. I samo ti neki ja sam ono, kao sanjao kako ljudi prolaze ispred mene i ja se trzam ovo. Normalno stvar, bilo je tu i sudara i bilo je svega i svačega i havarije. Jedno što nisam uspio nikog da ubijem. Dobre.
Ali bilo je i toga. Bilo je bilo da vas prepoznaju ono... Pa dobro, da i ne. Mislim, meni to ništa ne znači da me prepoznaju i tako dalje. Ali sam ja uglavnom bio isto onako vezan, evo baš. To je početak mog bavljenja bluza i slušanja bluza. Gledam ove diskove ovde pa sam se setio toga. Ja sam imao ono, pošto je to ono, počinio je rat 90-ih. Ocepljenje ovih, odnosno, formiranje novih država i ja nisam teo slušao te vesti sa radija, nisam slušao radio, nego sam išao po tuner iz nekog radio kasetofona za kola i samo sam kasete gurao. I kasetama uglavnom sam imao, evo, Muddy Watersa, imao sam Johna Mayla, B.B. Kinga, Albert King. Ovaj Hendrix je kasnije izašao. A svi su mislili za tu trojicu Kingova, da su oni kao neka braća. Niko Bo jes, jes. Jesu po muzici. Braća po bluzu. Da, da, po bluzu. A eto, što se tiče bluza, pa bluz je neka i osnova svega. Pa jeste, jeste, definitivno. Znači, kao nekom pitaš, pa kako, gde nađe kao bluz? Znači, ljudi neke piraju da bluz nije samo ono kao tum, sporo, nešto i tako. Mada je to najteže svirati i to je ono... Najviše daješ sebe u takvim pesmama sporim. Ali to je i ovaj, neki rock and roll, rockabilly i tako da. Znači, samo da ima tu formu. Tu banesticu da se vrti krug, to je sve blues. I ono, među ostalog, kažem, i ja sam počeo da se bavim muzikom tako što sam čuo Beatlesa. Tako što sam čuo neke pesme Beatlesa i kao, pa ja poželim da kupim gitaru i da počnem da prčkam i da sviram. I onda posle kad pogledaš, vidiš i Beatlesi su stvari svirali blues. U Stonesima, da ne govorim, ali oni jedni i drugi su skidali čak Berija, koji je jedan od genijalaca bluza. Na svoj način, normalna stvar. Tako da je to, meni je to baš lepo. I dobro sam, tu ekipu sam, to je neka 80, ne mogu setim, taj 7 ili koja je to godina, ta prva svirka, ja sam pozvan od tog bubnjara, Zone B, Rista, ali znali kao dođe, imamo kao neku svirku, ali basista koji je tad nešto svirao, čovjek koji inače koji je imao s njima par proba i kao trebalo je da se osvira neka svirka, on nije mogao, ajde ja uletim. Kao šta sviram? Blues. Ja, kad sam ja čuo šta, dobro da vidim koje su pesme i dobro, ja to poskidam i dođem na koncert. Ja osviram taj koncert i doživim jedan nevjerovatno šok, jer sam ja ipak u tom stiranju sa idolima imao neku drugačiju publiku. Ovi su znali tekstove, ovi su znali sve. Znaš, kao, to je uopšte ništa nije... Znaš, i kad pogrešiš, nije ništa strašno, kao, super je. Znaš, nevjerovatno, drugačiji neki. Na Marsu fakultetu je bio neki klub gde smo mi to svirali. I stvarno je bilo obožavljeno. I tako je sve počelo, kao. I taj basista posle Janik otišao, ja sam ga zamenio i ostalo da ga i dan danas svirbu. A ta je cijela ekipa, ranije je bio pevač Lole Savić, sad je Pera Zarija, Duda Bezuka svira gitaru koji je vaseljski. Sređen se znam sa Balaševićem na stranu. Između ostalog, da. On ne je samo Balašević, taj ne znam s kim nije svirao. To je bez obrazu. Kad počneš da pričaš s kim je svirao Duda, nema kraja. Mislim, treba ti dan jedan da pričaš. Naš savršen profesionalac. I sve u svemu je... Evo ga. Vladislav Pejak, čovjek koji je... Bluzer. Me zove telefonom, javit ćemo se kasnije. Tako da je cela ta... Svako krenulo nešto iz nekog zezanja. Kasnije kažem, je tu došlo još nekih novih ljudi. Usta Harmonika koja je prvo svirao Ljuba Đorđević. On je, nažalost, umro. Kasnije sad svira Pera Džo. I dobra smo ekipa. Lepo se slažemo. To je ona osnovna stvar. Tamo se teo kažem, Pera Džo je jedino njega znam što se tiče Usta Harmonika. Pa zato što je... Da, ne, ima harmonikaša. Ljuba je bio izvanredan i tako da. Mi smo sad izbacili prošle godine jednu kompilaciju nekih verzija pesama, gde smo se igrali. Pesme koje su već ovljanje bile, ali kao neki best of. I između ostalo postoje jedna pesma na kojoj su svirali i Ljuba, pošto smo imali snimak od ranije,
i Pera je nasnimio još jedan tamo krug. Pošto smo imali te pesme, te trekove i tako dalje. Tako da njih dvojica, kada čuješ tu pesmu, to je fenomenalno. Pa dakle, to je sad već skoro 35-6 godina. Da, to traje. Zapravo je sad primarni bend, a sekundarni su idoli. Idoli su negde ono po strani, pa, dobro, što se tiče. Idoli su davna prošlost, tu nema šta, mislim, nema šta, niti. Mislim, ja tu i tamo prostiram sa bendom koji se zove Nenormalni. Prostiram te neke vladine pesme, pošto oni to u njemu u čast sviraju. I zovu me da gostujem na nekim koncertima, ja odem, ostiram 5-6-7 pesama, zavisi koliko je bilo potrebno. Oni sviraju neke novije, ja sviram one neke starije sa ovoga mini LP-a i toliko, lepo su. Ima publika, ima šta da se tu čuje. Ali interesantni su mi bili, to nisam rekao za Idole, ti ovaj, naslovi albuma. Vi ste čak i hteli, ja mislim, Belog anđela da stavite za... Nemoj da te to opteći. Bila je neka ideja, da li je to bilo kao suviše napadno, znaš, nije to bilo. Ali pa je trebala ora Troje ručica, pa ne mislim, na kraju je samo ta mantija, ne znam čija. Taj devlje, te freske je slikan pa je ubačen unutra. Ali mislim, to je već... Treba da zoveš Goranku Matić koja je radila, to je slikala, da ti ona objasni šta se tu događalo. Ipak je ona... A na IP-u je ovaj Modiljani, je li tako? Da. To je ideja Pika Stančića, on kada mi je donao kao, ovo je fenomenalno, imam jednu sliku da vam dam, jednu lepoticu Modiljani, tako mi on je donao to i smo rekli to, nema tu što kupljeno, nema tu što da se priča. Mislim da čak on je potpisan kao autor omota. Izuzetan jedan tip, jedan odličan bubnjar, fenomenalan bubnjar i mislim intelektualac kako god hoćeš, pošto on je slikar akademski i tako. E sad kad smo spominjali tramvaje, to sam zaboravio da kažem, meni su isto tramvaje obeležili na neki način život, zato što je tu okretnica tramvajska i prosto znam i tu isto jedan naš komšije, možda ga i znate, Fića, Filipović. Znam ga. Naravno. Znam, izdajnik. Otišao u penziju pre nego što je trebao da ode. Mislim, mnogo je mlađi od mene, a otišao. Ako, nema veze, treba. Ali znam da njegova druga pasija su bicikli, da on popravlja bicikli. šta će čovjek? Svima nam je popravio cijeloj banjici. I teo sam da kažem da je bilo interesantno to, eto, jednom je drugar pokušao da pokrene tramvaj, pošto je vozač bio negde izašao i na Kvarno je hteo, kad smo imali ne znam koliko, 12-13 godina, mislim, to je bilo katastrofa da je uspeo, mislim, tako da, ali mislim da nije ni mogu tek tako da pokrene taj. Pa ne znam koji je tramvaj u pitanju. Da. Ima različitih, različitih, kažem ti, ja sam polako na 6 tipova, svaki je drugačiji. Da. I sad imaju neki parkinge. Parking kočnice specijalne, neki nemaju, neki treba ti baš snaga da bi ga pokrenuo. Sve o svemu... Sjetim se isto kad smo išli na neki beer fest još davno, dok su bili početci beer festa i kao idemo i kao kaže pa završio sam sa smenom i mi kao možemo mi kao taksi da platimo pa, da. I ona svozi, onda kao taksi nestaje uopšte, ono bez... Logično. Tako i treba da bude. Da. Mislim, u principu bi on trebao da vozi kroz, to je takozvana nulta vožnja, da okači tamo za garažu i da kupi putnike svuda. Međutim, znači, zavrnuo se. Nije zavrnuo, nego jednostavno, znaš, nikoga ne tereti što nije to uradio, a u principu bi trebalo. Znaš, kao, ne znam sad koja linija bila, šta je, odakle ide, ali to je ta, kad ti dođeš na kraju, recimo, ako voziš sedmicu, zadnja ti je na Ustaničkoj gore, znači, od Ustaničke do Novog Beograda ti malte ne skoro celu, ne ideš do bloka 45. Znači, ti možeš da voziš putik, ali on istovari tamo i zažmuri i piči. A da ne pričam koliko smo išli na foru, kao ajde odemo kao intervajan, samo da imamo dokle ide. I onda s 11 godina se izgubiš negdje u nekom naselju i ne znaš gde si. To već. A recite mi, što se tiče muzike, evo spomenuli smo Kingove i to, ali vi ste meni rekli pre podcasta da vi ne slušate samo bluz. Koji su to neki bendovi koji su obeležili vaše odrastanje, sazrevanje? Evo, ali ti ko da si me pitao, mislim, evo, Talking Heads, mislim. To je jedan od vodećih. Pa je Ray Charles, u krajem slučaju, to su početci, to su naši, ono kao prve stvari koje sam čuo, recimo, ne znam, Hit the Road Jack i šta ja znam, ti neki hitovi njegovi.
To je, on dolazi u Beograd, svira je ovde, tako da smo... Slušao sam ja i džez neke dane, više ovaj moderna džez mi je malo ide, znam, više na živce. Kao da sam sve čuo, više mi nije, ne kažem da nema odličnih svirača i tako dalje, ali je jednostavno da nema više tih nekih ideja. Ali recimo volim Dave Brubecka, to je za mene. Ne Take Five, nego onaj Rondo kako, a la Turki, tako da se čim zove. To je, to posle ili... To je taj period, baš, nekada je isto nešto, mislim, to je nešto u devet osmina, nešto, to je ovaj, ili sedam osmina, mogu se setim pesme, ali to je ovaj, on je malo flertovao se, to je za Engleze, tamo, Francuze, to je pojam, ti neparni ritmovi. Nama je to u krvi, zašto mi to slušamo ovim narodnjacima, nama, Bugarima i tako da. Turcima, to je nama sasvim normalno, a njima je to, kako izbrojiš, nije, uopšte nije lako. A Talking Heads, mogu reći, onaj nastup uživo, mislim, to je da, bio najboljih snimljenja. Stop Making Sense, da, da, je fenomenalno, ja ga vrlo često pustim, imam na DVD-u. Sam taj fazon kako je pravljeno, ono kao prazno, ono, on sam na gitaru, pa sa radioaparatom, pa ulaz jedan, pa drugi, pa ono guranje onih bubnjeva, pa klavijature. Mislim, fenomenalno kako čovjek. A i sada je ovo David, i ovo sad što radi sa ovim njegovim nekim bendom, ono prazno, potpuno, svi imaju ono, neki, sve je bežično duše, ono marširanje, pravljenje, scenografiju. Ne, ovo, nevjerovatni su, nevjerovatno je. Divno. Ne, sjajan bend i napravili su, neću reći revoluciju u muzici, ali su bili drugačiji potpuno. A što se tiče Ray Charlesa, znam da je on bio za svoj 40. rođen, baš je bio njegov rođen kad je bio u Beogradu, ali bio je on više put. Ali tada je bio i baš je bio, našao sam ulaznicu i okačio sam baš na ovoj stranici Radioaktivni komarac koju vodim. I tada je pisalo najbolji pevač na svetu, i rock'n'rolla, i popa, pa i jeste, jazz. On je jedno što je... Pri tom on nije pijanista, to je, ne znam da li znaš za to. Ne, nisam znao. On je saksofonista. Da. Njemu je to osnovni instrument. Mada je dobar onaj film što je snimljen. Pa da, ali on je kao klinac svirao, išao da uči, ali usput je kao klavir i onda je... Pošto je interesantno pevo i drugačije, tako onda je napravio tu karijeru. Ali on je inače svirao, njegovi početci su vezani za country muziku. On nije svirao soul i rhythm i blues ili to. Čak i sa Will Nelsonom ima neki zajednički projekt ili tako da je to, ne znaš. Baš sam skoro gledao film o James Brownu i isto interesantna priča, mislim da je on u nekoj kolibi bio tamo ono, u šumi nekoj odrastao, mislim, prosto neverovatno, ono, i pojavio se nijotkuda i onda na njegovi scenski nastupi, mislim, šta je radio. Dobro, to, te priče životne, to su kod njih... Da, oni preuveličavaju, verovatno. Da, verovatno ima toga. Da. Eto, kad bi sad neko pravio priču o meni, kaže, eto, on je svirao, vozio tramvaj, preuvelično, ali veruj mi, imam dozvolu, mogu da ti dokažem. Kad sam kod te teme, eto film Nebeska tema o Vladi, prosto i meni nešto nedostaje u tom filmu. Nešto kao isto, eto to što vi kažete, da se malo možda išli na neku patetiku, ali ajde, nije ispalo patetično, okej je ispalo, ne može se reći, ali deluje da je moglo još bolje da bude. Tako da... Pa dobro, reditelj je očigledno imao neku svoju viziju, možda mu se nije dopao izbor, odnosno redosled tih ljudi koji su... Ja sam s njim se prvi od svih, kogod se posle pojavio, prvi razgovarao, pošto sam kao navodno trebao da znam najviše o Vladi. Ili najviše meni verovao. Možda mu se ta priča nije svedila, taj moj ugao gledanja. A možda i nešto drugo u pitanju. U svakom slučaju, kasnije ušla tu, okej, što je ušla porodica, što su ušla deca, što je ušla, tako da je sve to u redu. Ali se počela širiti priča, znaš, ne, ja bi to radio kao Vladu, kao jednog sjajnog muzičara koji je bio i kompozitor, koji je imao sjajne koncerte, tako dalje, to bi mi bila glavna priča. Ovako ispalo kako je on čovjek koji se selio od Australije do Beča, pa u Beču, pa ovo, pa porodica, pa... Tako da je to sve razdeljeno, ne znam. Ja sam snimio dosta nekih scena, uradio sam dosta tih stvari, ali
jedno 75% od toga se nije pojavilo u filmu. Ne zato što nisam bio lep, bio sam lep, nego eto, izašao sam iz koncepta. Ne, dobro je, znaš, među ostalog ta neka žvaka u početku, ono kao one voditeljske na radiju, to je... Znaš, malo teatralno. Pa te, je teatralno i, mislim, malo nestvarno, znaš, ne pominjamo za Vladu, Vlada nije bio takav čovjek. Vlada je bio jedan potpuno normalan tip koji, kad ga vidiš u hodniku na ulici, dobar dan, komšija, dobar dan, znaš, nikad nije ono povisio ton, uvijek je pomogao nekom starijem i tako da, sve je to potpuno jedno normalno čeljade, što bi se rekao. Pri tome imao te ideje i bio je uporan u tim nekim svojim stvarima i zahvaljujući tome su i idoli napravili to što su napravili. Da. Mislim, pre svega zbog njega, ne zbog mene ili nekog drugog i trećeg. A s druge strane, opet dobro je da je snimljeno, mislim, ipak treba odati... ne, bez daljnjeg, ne, očigledno je on. Bilo je tamo žena koje su lile suze na sve to u redu i treba tako da bude. Znači, nije, znači, ipak je on čovjek koji je zaslužio definitivno to. Ali kažem ti, ja bih ga gledao kroz neku drugu prizmu možda, kažem to, kao muzičar, jer ipak je on bio veliki majstor. Meni je bilo zanimljivo... Znači, žao mi, recimo, što ne postoji deo filma koji se odnosi na ovaj All Stars Band, to je znači ovo posle, kad se on vratio iz Australije. Znači, to se maltene ne pominje. A tu ima izvanrednih i koncerata i između ostalog ima materijala. I dobio, ja sam mu čak dostavio neke snimke. To je onaj jedan čuveni, ne znam da li si imao prilike to da negde vidiš, to je koncert na Povetarcu. Mislim da je jesam. Tu ima jedno 4 pesme koje su remiksovane, izvanredno zvuče, izvanredno. I to je jedan koncert koji je nevjerovatno stvar, tu smo doživjeli nešto, znači kad ti sviraš jedan put neki muk, kao da se priroda ugasila u datom trenutku, imali smo neki, da li posle provalu oblaka ili nešto se desilo, to je, znaš, neopisivo osjećaj smo imali svi na bini. I baš je lep koncert, lepo bi posjećali, sve je to bilo božanstveno. Ne znam da li ste to vi rekli za pesmu Moja si ili je to Vlada rekao da su se isto neke čudne stvari dešavale kad ste slušali pesmu Moja si. Pa dobro, ja nisam toliko čudnih stvari tu čuo. Ali definitivno, da, tu se nešto se dogodi. Dogodi se u tim takvim pesmama kad izazivaš ono što bi si rekao vraga. Vraga ćeš i dobiti, nema tu nešto. Recite mi, sad svirate sa bendom, to je sad ste i pevali, to ste rekli, to da niste očekivali da ćete biti solo pevač. Da, to je Bush. Sa Magic Busha sam snimio jedan album koji se zove Superheroj. To je album koji je, sad kad bih rekao fenomenalan, odličan, vi mi ne bi poverovali, ali verujte. Jeste. Poslušao sam nešto. Dobro, ima je, već se pojavio na pojavio se na kako se zove, na YouTube-u, okačio je Jugoton sve lyric spotove, mada ima i ranije neki spotova, savršeni par pesma, sam svaki dan sam. Ima nekoliko pesama koje su baš dobre. Giletova jedna pesma, ima Basketova jedna pesma. Tako da sam ono kao uzmemo. Ima čak i mojih nekih pesama koje ja sam sam, između ostalog taj Trava izvani čežnja u kojem pominjem ovoga Vladu. Mislim, ne Vladu, nego stajalište Vlada Diljan Dom kulture ili kako se zove bivši Bev Stamenković. Tako da je to malo sam i ja ono kao setio se nekih stvari iz svog nekog života, autobiografski. Možda bude neka pesma Košmarni snovi iz Trave. Pa nisu košmarni, ne, to nije, ovo je ljubavna pesma. Da. A što se tiče, ajde da kažemo, pevača, da li tu imate neke, ajde neću reći uzore, pošto to ono, retko ko sad ima neke uzore, ali neko čiji glas vam odgovara, boja glasa? Pa Tom Waits, volio bih da zvučim kao Tom Waits, ali ne zvučim. Dobar izgled. Ali ne zvučim tako, verujte mi, malo, mnogo gore zvučim. Jeste, stvarno, ne znam, neko je pisao taj njegov glas baš. A dobro, nije to, sve je to okej, ali to je... Dobro, nećem da ulazim u
da ne bi izazvao neke, neke polemike posle šta ti ovo ono. Mislim, sjajan tip, bez dalje. I njemu mislim, u ovom je fazonu što ja volim da slušam, tako da je to to. I njemu je glas drugačiji bio na početku karijere. Pa jo, logično, pa logično, logično, logično je to. Znači, mislim, čovjek zri, sazri godinama i tako. I nađe fazon koji mu više odgovara i koji mu bolje iznosi tu pesmu, to je to. Nije nikakva neka filozofija. Ja moram priznati da ja sam ovo pevao ovo na ovom albumu, ali nisam se još tu, nisam se našao. Ja nisam zadovoljan. Mislim da to može mnogo, mnogo bolje. Tako da ovaj sljedeći album koji spremam, nadam se da ćemo se čuti za sljedeći album, onda ćemo razgovarati na tu temu. Da li sam potrefio to, odnosno da li sam obećanje ispunio ili ne. A šta smo rekli, sad treba da bude promocija, nešto je trebalo? Trebalo je da bude, da, sada trebalo da bude 22. Međutim, neke greške su se našli na omotu, tako da se pomera 5-60 dana. Ništa strašno. Povučeni disk da bi se moglo prepakovati nešto u štamparije. Napravili su neki prčvajs, što bi se reklo, stara dobra vremena. A apropo Vlade, još bi rekao da gledao sam onaj dvougao kad ste vas dvojice bili. I bilo mi je jako lepo kad je rekao kao šta vama zamera da to što se ranije niste upoznali. Rekao sad, ipak sam se vi... Pa to je šala, znači, gde ćeš ranije, toga. Pa verovatno je to. Ne, stvarno smo se sjajno slagali. Mislim, bukvalno mislim, ovako u razgovoru, u priču, mislim, što ga on pomisli, ja sam, ili što ja pomislim, on tačno imamo potpuno iste asocijacije, to je nevratno. A naravno muzički, to je bilo, to je bilo, znaš, nevjerovatno. Znaš, ja tačno znam šta će da osvira on. Znaš, on nema što, ja je pratim, on kapiram da će on nešto da počne da šara okolo krug i tačno znam te šta treba ja da radim da bi mu pomogao u tome. Pa, redko kada se desi s tako baš poklope kvatske? Pa ima, ne, to je ipak iskustvo životno. Pre svega treba biti s nekim zajedno, stalno i tako. Da. Znam za Peppers-e da su oni isto išli u istu školu, pa onda imamo, mislim ima dosta bendova koji su se družili kao deca, pa su krenuli da... Upravo to je vrlo, vrlo važna stvar. Ta kilometraža zajednička je jako bitna. A što se tiče, ajde da kažemo, sad je to zanimljiv paradoks. Ranije je bilo samo bitno da neko ima instrument, ja mislim, 70-ih, kao pa eto, kao da napraviš band, pa eto, on ima gitaru, pa ajmo sa njim, kao. Ili se upoznaju ljudi u prodavnici gde kupuju, a sad toliko jedna tehnologija napredovala, a sa druge strane nije kvalitet, kao tada. Tako da malo to čudi. Nije to, nije sad stvar kvaliteta. Možda su se iscrpile, možda i... Činjenica da je to bilo jedno zavoljeno voće, te dobar instrument, dobra Gibson gitara ili neki Fender ili tako dalje. Jer nisi mogao da ga kupiš ovako i da ga uvezeš. Mislim, mogo si, nije da, neko je mogao, ali neko nije mogao. Neki pravi svet je mogao, ali ovaj koji ima para, a ovaj ko ne, on je to morao da ide na... Ali nisi smeo da ga uvezeš, ali možeš da ga uvezeš ako si profesionalni muzičar i između ostalog... Tako smo Vlada i ja postali profesionalni muzičari u udruženju koje se zvalo Lira iz Pančeva. To je od 1. januara 1975. smo postali profesionalci. I dobiješ potvrdu da si profesionalni muzičar, da sviraš, da si ne znam, ako znaš note, onda si kvalifikovan, ako ne znaš note, onda si polukvalifikovan. I onda ti dobiješ to da si polukvalifikovan ili kvalifikovan, odeš u kad ti stigne na carinu, ti daš tu potvrdu, on je tamo pogleda, aha, znači vi ste dobro. I onda te, isto te ošabari, uzmeti pare za carinu i ostale poreze i ostale koji za svakog. I sećam se da sam, kad sam ja, ne znam koliko bi to bila interesantna priča, ali to je nešto što je meni Vladi neverovatno značilo. To prvo Fender pojačalo koje smo, koje sam ja kupio za sebe, bas pojačali u pitanju, bio je Fender Bassman 10-ka. Lepo jedna pojačalica, 4 desetke zvučnika unutra i tako 50 vati. I sveća se, meni je otac radio u Zambiji, radio u jednom projektu i to uplatio on tamo i meni to stigne. A mama i ja smo bili kući, platicu, ne znam šta, i sad treba da se plati carina i tako. I ona na pabiću neke pare da mi dade, ja to sve izregulišem tog speditera, to je gomila nekih stvari. I tu potvrdu i sve to treba da se... I dolazim na carinu
I sećam se neki momak koji imao neke zlufe, ogromne, neka kosa, tršava, onako malo zaliske. On je radio u toj špediciji i kaže, ovaj Zdenko, a da, treba da kao carinik, koliko ste platio? Ja kaže, 1141, pazi, pamtim, Marku. A ovaj, ispred mene neki dasa dolazi neko malo pojačalo, što nije malo, nego je glava, jedno pet puta jače od ovog moga i jedno pet puta skuplje od ovog moga. On, koliko je to vati, ne znam, njemu, znaš, koliko si platio? 200 maraka. Znaš, ono, jedno pet puta mu smanji cenu, a pet puta je skuplje. Mislim, normalna stvar, ljudi se znalaze na različite načine. I ovaj, dolazim do njega i sad ja to pojačalo u neku kutiju, onako donosim ko... I ovaj mi završava te papire i kao treba da iznesem, to je dole na Luci Beograda. I ovaj me pita, ili kaže, jesi s kolima? Ja kažem, ne. Pa kaže, kako ćeš da prebaciš ovo? Na leđa mi ga, znaš, nemoj tu šta. Kaže, nemoj, sačekaj, evo sad ću još malo, još pola sata, ja radim, pa ću, završava mi se post, pa ću ja to odbaciti. Bez je, ja kažem, ono, kao tu, kod ta šmajdena. A u isto vreme vlada sedi ovaj kod kuće i cupka i traži, gde sam ja, nema me, znaš, no, kao daj. I na kraju mu ovaj doveze, ja mu se zahvalim, kažem, ma nema problema, kao mu se, ne te služi sa srećom, očigledno bio neki naš, neki fin čovjek, neki roker. I dolazim to i vlada ja kod njega kuće u stanu. To pojačalo vadimo iz kutije i sad taj miris tog pojačala, odnosno u tom najlonu kako je bio, odnosno, kad izlači se iz te kutije i taj miris, to, ja, meni to i dan danas ga imam u nosu, to je fenomenalno. I kao ono, uključujemo ga u struju i kao, ajde da probamo i ga, nekim bas ja tamo kao probam, kako čisto sve, vlada, gitaru. I mi to malo kao neki session napravimo nas dvojica, tu on jedan kanal, ja u drugi kanal i vladina neka kineska, vladina mame kineska vlaza. Tum! Au! Šta da radim ništa? I onda srećno nisu oni bili tu matorci, pa je on to lepio, ne znam, neki. Dugo godine je to bila tajna da se to ne... Od tim vibracija, pošto sam ja na nekom bormanu. Ali kažem, taj... Ja pamtim taj miris tog pojačala. Ne možeš shvatiš šta je to nama značilo. To je nešto bilo nevjerojatno. I isto postoje kasnije kad kupiš... Prvo sam kupio pojačala, pa sam onda kupio gitaru. Vlada isto tako kupio, ne znam, ja mislim da je on prvo gitaru pojačala i imao je neko malo. Ali sve na svemu, isto je Fendera imao Vibrolux, Reverb je imao fenomenalno pojačalce. A svirao je prvo Les Paula, Deluxe, jedan lep model, Gibsona. Kasnije je prešao na Stratocastera, ali ne Fendera, nego Squire-a, ali to su oni Squire iz 80. 81. godine koje je strašan komad, on ima to nevjerovatno dobro radi. Ne znam šta je sa to gitaro, vjerovatno, koji njegovi klinci to sad tamo prčkaju, rade, ako sviraju. Apropo Beograda, mislim sad koliko se Beograd menio se mnogo ovaj, za čitavo to vreme, ali pošto ste vi eto, i vozili tramvaj i stvarali tu muziku 80. kada je bilo, mislim, sve to ima neke veze sa duhom grada, kako bi rekla. Sad, koliko ta... Sad se ide ka tome, koliko sam saznao druga koji se bavi ugostiteljstvom, da će na kraju samo jedan klub raditi za 3-4 godine do 3 ujutru. Znači, ide se ka tom zakonu da bude kao u svim stranim zemljama. Samo će postojati jedno mesto i to, verovatno, nešto preko veze. Koliko se to... Zašto su te 80. bile toliko... Imali smo mi priču u prošlom podcastu gde smo pričali o manama 70-ih i 80-ih, da nije bilo sve tako bajno, sjajno, ali zašto su te 80-te bile tako dobre, početak taj 80-ih? Ja ne znam odakle da bi te informacije su bile dobre. Ja to ne pamtim. Ne, stvarno ne, najiskrenije ti kažem. Nije to baš bilo tako jednostavno i lako i ne znam kako da ti kažem. Ne, nisi imao gde da sviraš, recimo mi smo Vlada i ja nikad nismo imali u nekom domu omladine, u nekom SKC, u prostoriju za vežbalje. To su neki drugi bendovi radili. Mm-hmm. Ja znam da je danas, ne znam... Je li bilo tu povlašćenja nekih? Pa ne, verovatno ima neko je tu da. Podobniji, neko manje podoban. Ne, mi nismo bili u te vrste, ali ono kao imaš ti dole u podrumu SKC, jedno 5-6 tih prostora koji su dati na ljudi tamo žive, malo te ne razum. I ovaj, da ne kažem doma mladine i tako. Ali mi to nismo, samo znam jedan put smo, radili smo neki koncert za, da li je to bio Bemus, mislim neko leto je bilo, jeste, za neki letnje ove, neki taj
festival je bio i mi smo između ostalog trebali da sviramo u Domovine, to je sada Amerikana, a ranije to bio onaj, kako se zvala, dancing klub. I onda smo dobili onu malu salu, jedno dve probe smo imali, kao donesemo instrumente da to sve stoji, kad bilo, samo da izbacimo na bilo da osviramo. To je znači jedini put smo dobili, da ne kažem, izvolite, možete da vežbate. Što se neče nikada. Ali imali smo, da kažem ti, naš podrum dok je trajao, dok nas nisu komšije, kao vi zarađujete, vi ste profesionalci, zarađujete ogromne pare, mislim. Iako smo to držali izuzetno čisto, pedantno i pazili smo se kućnog reda, nismo tu, niti se tu neko napijao, drogirao, nikad ništa, sve je bilo vrlo korektno. Možete da proverite kumšiluku, mislim da danas ima još živih koji pamte to. A eto, taj SKC je neizbežan, svi ga spomenu uvek. Da, SKC, pa ne znam da li je bilo škola, ali mi smo recimo, taj SKC, ja pamtim, znači pre i dole, znači taj zvuk ulice, mi smo bukvalno u onoj dolje sali koja je sada, nije to vidi sala, to je sada knjižara dole. Da. Tu smo mi svirali, pa malte ne jedan put u 10 dana, znači jedno, 3 puta mesečno. I ono kao, uvijek smo li lepo posetu, i ja ne znam ko je to, to nije bilo neka para u pitanju, nešto se tu naplaćivalo, nije, ne mogu se setiti uopšte. Ali nije važna bila lova, nego je bilo da se skupe te ljudi i mi smo oni par bendova koji su bili koji su nam bili predgrupa, znaš, ono kao ne znam, mogu sad setiti svega, ali sećam se recimo Pekinške patke. To je bila interesantna priča, oni su bili predgrupa i sad mi smo svirali, i pošto su bili dobra predgrupa, oni su baš onako digli publiku i posle toga smo svirali mi zbog ulice. I mi smo imali tu neki taj repertoar, pošto imali smo i saksofon i tako, malo smo podsjećali na Roxy Music negde u nekim trenucima i ta neke bas linije koje traju duže i znaš, ne menjaju se. I, tako da je bilo ovako za igru interesantno i ne znam, završimo koncert na kraju, ne znam šta je ovaj kokardijski za bubanje, onda to počeo da šutira kao Kid Moon, znaš, ono, kao ruši bubnjeve i tako šutira i tako. I onda su ovi pekiške patke se oduševili, kao, vi ste kako zvučite, kako... pa dobro, šta? Ali dobro, to je bilo to vreme gde smo mogli tu svoju mladost, da ne kažem, taj svoj temperament da izbacimo, eto. Oni su baš način. Bili punkeri, da kažem, pekniška punkera. Pa da. Nisu, to je tačno. A što se tiče Kit Moona, kad ga već spominjemo, sad sam pročitao zanimljivu anegdotu za njega, da se nešto šlogirao na sceni, pošto je popio ne znam koliko sedati, da 30 ili ne znam šta. No, on je nije nenormalan. Nenormalan, da li je popio nešto i konjsko, ne znam. Uglavnom ono... kad kažeš konjsko, ovo se setim, to, popio nešto to, kad Charlie Chaplin daje tabletu konju. Znaš, ne znam koji je to film tačno. Jedno sam treba da dune, cevčicom dune tu tabletu i onda se uputi za grlo, kao on je prvi duno kao konj. To mi je uvek bilo interesantno, slatko se uvek nasmijem toga. Ali Kitman je bio totalno, on je očigledno bio na čemu, razumeš. Pa ne, ali zanimljivo je za taj koncert bilo to što kad je on pao, znači nisu imali koga tu sad i sad su pitali iz publike da zna neko da je došao neki klinac, ono, 20 godina koji zna sve njihove pesme i razvalio i nikad više niko nije ni znao za njega. Mislim, da li razvalio ili ne razvalio, ali odsvirao je kako treba. Nije bit. Ali dobro, dešavaju se stvari. Da. Tako da... Nadam se da mu nije tada umrao, nego kasnije. Da. Ali ima i zanimljiva slika za tog, ja mislim da bubnjar je bio, Ringo Starr je menio u Beatlesima. I sad, pošto on ima upalu krajnika i nije mogao da svira jedno 7-8, ali to je bilo 7-8 nastup, i onda je on otišao sa njima na turneju i ima njegova slika na aerodromu, ono kao ulazak u slavne i izlazak iz slavnih. Posle toga ništa čovjek nije ono, ali... Događa se to. Da. Pa ja sam svirao sa Bajagom, mislim tako. Ušao sam i izašao. Pa dobro. 5-6 koncerta. Da. Ali dobro, vi ste ipak i u Idolima bili tako. Pa dobro, nema veze što sam ja, to je tim pre, ali eto. Da. A dobro. Svirao sam i Orgazmu. Isto tako, 10 koncerta, to je nevjerovatno, ali ja sam uvijek bio čovjek koji je tu pogodan, blizu je, pouzdan, pa su me tako ljudi zvali inače. I sad je Gile napisao neke tekstove i za Magic Bush. Da, pa dobro, ovo radi s njima, sprema je neki novi album, ali malo su i oni preopterećeni, Magic Bush je baš puno rade. Tako da ne stižu. Evo sad, između ostalo, treba da završe album sa
inspektorom Blažom, on izbacio neki svoj album, pa gomila svirača neki znamo prolazi. Bio je Blaž ovde, da. Je li bio? Bio. Ma, komšija. Komšija. On je tamo, komšija moj. Dobar je. A što se tiče filmova, vi ste glumili, dok ste bili, valjda ste izašli iz vojske, kako je to bilo? Bili ste u vojsci, pa bilo to snimanje tog filma, to sam negde pročitao. Ne, ja sam trebao, napisana je uloga za mene, da. Pošto sam ja vojnik, znači to se sve događa u Visokom, tamo kod Careva, ta radnja celog tog filma, 6 dana juna, a ja sam bio u vojci u Zenici. I onda kao, eto, tamo onda Zdenka izvučemo iz vojske, to će dobiti, on malo ne mora da se, nek se malo relaksira s nama na setu. Tamo, međutim, na kraju se ispostavilo da sam ja služio u vojsku i vratio se odavno. I onda je snimao film je sniman ne u Visokom, nego je sniman u Velikom Gradištu. I sećam se da je bilo interesantno, kao treba naći neki tu garnizon, negdje da me obuku, pošto ja nisam baš sitan čovjek, treba naći adekvatan broj. Dobro je da nisam, ne znam, ko neki košarkaš od 2 metra i ostalo, nego sam ipak samo 1,80 m, ali svejedno. I sjećam se da su tamo našli nekog, neka karaula je bila vada, neka vojna, pa su našli nekoga da mi daju tu uniformu, da odradim tu ulogu. Svako, nije to ništa, nikakva neka uloga, ja pamtim nekih boljih uloga iz nekih televizijskih nekih dana, to je bilo božanstveno. Bio neki Sava Šumanović, to je bilo božanstveno, ali to je, tako mi je posle bilo sramota da nisam znao šta da radim. Scena je, Sava je bolestan, on je nešto odlepio, fijuknuo i leži u krevetu, ne znao što gde smo i šta smo. Ja dolazim sa ženom i deretom, a inače, ne znam šta je meni Sava, mogu se setim, ili ženi moje, ne znam. A žena je jedna slovenka glumica koja inače treba da završi to tu i leti na avion, ide piči za Ljubljanu jer ima pozorišnu predstavu u 8 sati, pola 8-8. I sad ja sam u toj scena tako što ja gledam u to Savu pravo, a ovako s desne strane meni ulazi Čavke koji glumi nekog bolničara i ja se okrenem ka njemu i on vikne: "Ubiše kralja u Marseju." Ali on je takvu facu napravio to da ja kao gledam u njega i ne mogu da se uzdržim. Ja počnem da se smijem. Ja sam se smijao 2 sata, nisam mogu da stanem. I ova žena tamo cupka kao... Nije mi je rekla ni rečno, nije se žalila, ali definitivno znam. Na kraju smo odradili tu scenu i ja sam trebao sam ovu moju ženu upati za ruku. Ajmo kao, daj šta ovog ludaka tu posećuješ, onako te ne konstatuju uopšte. A znači vreme je ono kao posle Prosvetskog rata kad je ubijen. A što se tiče gledanja filmova, da li je tu Jim Jarmusch neki vaš favorit? Ja nisam filmom. Nisam, ja baš juče prekriče sam nešto razgovaro sa... Ja film mogu da gledam ako me u prvi 10 minuta ono kao privuče, ja se gledati ga. Inače, završio sam. Znači, moraš da mi daš film koji može da mi... Znači, da li je to... ne znam, neka melodrama ili u pitanju... Znači, mora da bude da mi nešto privuče pažnju. Nemam živaca da sedim i da gledam ono kao... Pa sad pravite neki umetnički filmove da ima ono... Ne znam, evo neki dan ovaj što je dobio Oscara, ovih 7 Oscara. Znači, ja sam ga gledao 5-6 minuta do prvih reklama na televiziji i rekao sam, čao. Ma ne interesuje me više. Pa podeljena su mišljenja za to. Pa dobro, da, tim pre. Ja sam ga provalio da je za mene... Da stil, ne znam koliko, šta bi me tek kasnije privuklo, ali kažem ti, dobro, sve je to okej, nisu ti ljudi naivni, znaju ni da rade taj posao, da prave, da to je sve kvalitetno i tako da. U odnosu na našu ovu filmsku. Ali malo dave kada hoće da napravi neki evropski umetnički film, pa ono 20 minuta gledanja u potiljak, pa pušenje cigare, 15 minuta. Pa da. Mislim tako da ono, kao svaki sad kadar, kao sad to da... Ali nekako,
ipak je ubrzano vreme i ljudi više nemaju ni strpljenje za takve ono... Ne, ja nemam živaca. Ranije dok sam bio mlađi, imam par filmova, ne znam, nekih koje sam ono kao rado odgledao i mogu bi da ih pogledam uvek. Ali nije to, mislim, ono, ispašće da sam ja ono... A i jeste tako, definitivno ranije je bilo sve i žešće i lepše i pametnije i normalnije, ne mogu da shvatim ova današnja vremena. Pa teško... Sa vama klincima, mladima, ja to... Ne. Teško mi je. Ne, niti vi mene kapirate, niti ja vas, to je onaj najgore stvar. Ajde da bar vam, vi mene kapirate, pa je ovdje u redu. Jer logično bi bilo, ali nije. Duša, ja se isto dosta družim sa starijima, ali meni je recimo nerazumljivo, ja sam to i baš i pisao tekst o tome da su se ljudi složili, da je velika razlika između 90. godišta i 2000. mnogo veća razlika nego recimo između 70. i 90. jer tehnologija je učinila svoje, znači sad više nema vremena uopšte, ni samo refren i zdravo doviđenje, nema da, se vremena. Pa da, pa jest. Je... Ali, znaš, ja recimo sviram sa ovim nekim momcima, taj, sa nenormalnima i ja, oni su tu negde 70 neko godište, znači 20 i nešto godina je razlika među nas. Sve, oni su vrlo korektni, sve je to, Bog zna kako, i poštovanje, i ja njih, i oni mene, i sve je to, znaš, neću da me kaže, da kaže da me drže za malo, kao malo vode na dlanu, ali malte ne je tako, i sve je to u redu, ali je... Te neko njihovo razmišljanje, načine kako, znaš, kao, meni kao čovjeka, je polako, prijatelje, pa nije, to, nije sve počelo od tebe, pa ima nešto i od ranije, tako. Yes. Sada, znaš, ne izigram ni ja neku pamet, pa da, ono, kao, prodajem. Da. Nego jednostavno mislim da nije u redu. Yes. Ali uvijek ima i nekih tih zlatnih primjera, ono, no, mislim, naravno, svako. Svakoj generaciji i tako, ali eto. Šta, već smo i pričali o nekim novim stvarima, da li ima nešto najavite, već smo i rekli praktično. Mislim. Pa ništa, ovaj album je tu, sad kad bi ja mogao dođem do Sakoa da mi neko da ovaj jedan disk iz unutrašnjih čepa s leve strane, pa da vam pokaže kako to izgleda. I između ostalog, poslušajte, imate ga i na YouTube-u kao ono, na jedan je dosta, ne treba ti dva. Hvala ti najviše. Evo ga. Ovako to izgleda. Koja je to kamera slika? Eto. Tako to izgleda. Znači, zove se Super Hero, ima 12 pesama. Već se neke vrte po YouTube-u kao što je Savršeni par. I mislim da je vredno da stoji... Dobra, ajde. Pored Madija. Nećemo pored Ray Charlesa. Evo ga. Neka stoji tu. Zdenko, mnogo vam hvala na gostovanju. Evo, nečemu. I želim vam puno uspeha i u daljoj muzičkoj karijeri. I u životu, naravno. Hvala. Hvala. Gledamo se dalje.